kako misliš da može da se pojača autorska scena na prostorima s obzirom da je u Beogradu vladaju cover bendovi i da, je, da je to toliko uzelo maha, mislim da to utiče na degradaciju te autorske scene. Krivci su ovi što samo imaju program cover bendova, da? mislim, znaš. Da. Mogu barem jedan dan u nedelji da odvoje za neki da. autorski bend, pa da im pruže šansu, ali danas niko neće da riskira ni sekundicu, ono. K I zato je tako